obzirom da si se sad skrasio. Dobro. I uskoro, daj Bože, te vidimo kao mladoženju. Ja, ne mora kao mladoženju, više bi volio da se idem u ulozi oca. Bi volio da se ostvariš? Da. Više sad... nego kao, sad to kao, ono, kao mladoženja, kao oženi se, misli, šta je to? Papir ko papir, ono, mislim, možeš njima brisati bulju. Ništa specijalno, razumeš, ne daje ti nikakvu garanciju za bilo šta, niti te nešto sad specijalno pokreće. Već dete je nešto druga stvar, a što se tiče svega, mislim da je Jovana baš za, kao osoba za to. Nekako, mimo svega je, nekako, ono, sam se vratio na nekakvu normalnu vezu pre reality, ono, kako sam funkcionisao, i nekako mislim da bi to bilo, najbolje, iako sam možda nekad u životu, hvala Bogu, pa se neke stvari nisu desile, i to bi nešto bilo što bi me najviše mučilo i vuklo i najveći teret koji može da bude, ali mislim da je ovo ono... Jeste li ono. Pričali o deci? Kao ono svaki par zamišlja, pa kako će se zvati, pa šta bismo više volili ja imam, ja imam svoje ime za žensku dete, za žensku osobu. A to je? A neću da kažem. Ne, to je već godinama. Znači, to nije sad. Ja sam gledao tu jednu iz serije. Znači, ja sam gledao tu seriju i rekao sam, tako će, tu seriju sam gledao pre, mislim da je izašla pre 13 godina, prva epizoda. Od tada, to je to. Znači, ne postoji bolje ime. Meni nekako onako, baš bi bilo zvučno. Ja delim neko mišljenje, ti ne bi bio strog takav. I da ne možeš da budeš strog. O, pa ne bi bio strog kao strog. Ali bi bio težak. Znaš on, ja sam i lako po prirodi onako težak, naporan sam lik jako. I nekako sve to mora biti ono ne po pesu, ali, znaš ono, nekako moralo bi da se zna, razumiješ. Ne biš kao da ti kao idem u izlazak sa Markom, a Marko u kraju druže, znaš ono, vozi u rikverci i crta sa ličnom kartom iz ajde ti kući. Rekao sam, ono što je bitno, i sad svakom kažem koliko pratim, znači, deci treba zabraniti TikTok, Instagram. Ja kažem, da je meni bilo da sam bar upisao elektrotehničar, keramičar, nemam pojma, pekar. Bilo koji zanat da imam u rukama, da ti je sad kao električar, ti možda diktiraš cenu ovde. Ne postoji električar. A tada je kao, jao, dećeš kao za električara, znaš, kao trogodišnja škola, šta će ti to, ovo, ono, ili da sam uzeo vozač pa imam kamion, razumeš, ono, dobiješ dozvolu, moraš polagati 100 godina. Ja upisao tehničar drumskog saobraćaja, majko, mila, razumeš, svoje dete bi sutra da bude, da ima neki zanat u rukama, šta god to bilo, da ja znam bar pročit pločice da lepim, razumeš? Mnogo ti je lakše život, i gledam sad dete tamo, dete neko izađe 7-8 godina kao ono, tverkuje, razumeš? I kao to roditeljima zanimljivo, oni to okače i ljudi lajkuju, što je najgore, razumeš? To odmah se u azel zatvoriti sa životinjem. Mislim, ako ti dete to naučilo sad šta će postaviti, ovi što snimaju na TikToku za giftove. Ako ti dete sad dobija besplatan gift, a sutra i priđe neki brba sa Rolexom na ruci u kafiću, ja ću da platim večeru, može, plaćali su i sa ružama i sa dijamantima na TikToku, što ne bi i ti. A pa onda ide, ono, šišanje na nulu, razumeš? Tako da, što se tiče moje dece, morat će dosta toga da stradi. Ali zanat je najbitniji. Držite se zanata. Mojke mi moje, ko jest? Sad su deci pametna. Već 7-8 godina znaju sve da rade, razumeš? Zamisli sad ima malog nekog električara, a ja ne znam ništa. Pa jedan keramičar, jedan električar, drugi moler. A ja cedim. Najbolje kad bi Jovana rodila blizance i onda jedan da bude... Eto, jedan keramičar. Bude zidar. Drugi električar, keramičar. Neka ima miks. Cijeli sedi naš. Prvo sagrade nama da imamo kako to. Pa ako upadne, nema veze naše, razumiješ? Osta idemo, otvaramo firmu ko što svako radi. Jovana je mlađa od tebe, dobro, ne puno, ali opet mlađa je, slatka je. Jesi možda kontrol frik u vezi? Jel voliš da držiš i nju pod kontrolom? Ona je u Beogradu, ti si ovdje u Novom Sadu, u Veterniku. Ona radi, znaš. I radi, sad zavisi kako se smeni. Nekad od 8 do 4, nekad od 10 do 6, nekad od 12 do 8 uveče, znaš. I onda ono kad uđe s posla, mislim šta da ide, ono, ne mlati ni ona ni nešto, nego ti po kafićima da se vuče. Nekako više voli ono kući, tako da blade, tako da to više volim ja, znaš. Mislim, radi zaposlena, ono što sam rekao, nisam imao devojku koja je zaposlena, pa razumeš, drugi su prioriteti, drugi su obaveze, razumeš kad si zaposlen. A ovo kad ono, i mlatiš po internetu, možeš kako hoćeš, na primjer ja mogu kako hoću, razumeš. Da li će objaviti, neće objaviti, imam previše slobodnog vremena, što naravno mene guši, jer me ovo već 7-8 godina da imam baš previše. Evo ona ljubomorna. Pa... Jel ti tražiš i flood Instagrama? Ne. Ne otključujem, niti mi gleda internet, niti ja bilo šta radi da bi ona imala potrebe to da radi. Ovaj, u suštini, ja sam skoro neki normalan lik koji ne petljem ja sad to nešto kao da ja sad nekom šaljem poruku. Stvarno sam nju zavoleo i stvarno mi s njom prija.
uopšte nije ona to kao Dani Šifru što ima na Instagramu, daj da prelistamo, nemam pojma. Znači, one fore kao seljačke. Toko da nemamo ni taj problem. Niti ja tražim njoj. Stvarno je ona devojka okej. I mislim da je to nekako normalno sve. Ljubomorno jeste. Ali ja sam rekao, mislim, ne možeš, ne mogu da zabranim nekoj devojci da priđe se slike ili da komentariše ili da bilo šta, razumeš? A razmišljaš o tom stanu u centru Beograda, da ti se na dohvat ruke? Ja kažem, Beograd je biznis grad. Ako imaš biznis, u Beogradu lepo živi. Biznis, tamo funkcioniše sve. Ti sad tamo da radiš. Prvo, gužva, ja idem autoputem, 10 km idem kao da idem odavde do Zimbabvea. Znači, i onda idi unu traku, zaustavnu traku, pretekne. Hvala Bogu, nije me policija uhvatila. Ne možeš normalno voziti, prevelike su gužve, to je ono što me nervira, ali je za biznis dobar. Jer ima previše ljudi, razumeš. Ali da kupim sad stan u Beogradu, ne, osim kad bi imao baš dosta para, pa da ga imam, razumeš. Ono, za ne daj Bože, znaš. Ali u suštini živim i su kući. Kuća je nekako, ono imaš svoju slobodu. Dobro je imati stan i u Beogradu i u Novom Sadu, koji god da je, jedan i drugi su jako dobri gradovi. Ima puno mogućnosti. Ali sad da specijalno živim kao da živim, jako teško. Je li ima još nešto da nisi rekao, a da želiš da te sačeka u budućnosti i da ćeš vredno raditi na tome? Pa ne volim da pričam o tome, znaš. Volim onako, ja sve što radim, radim u tišini. Uglavnom, eto, niko nije ni znao da ću da idem sad na ovu destinaciju. Niko ni kući nisu znali, znali samo Jovana otprilike. Ni ona, ni ona je mislila da se sprdam. Vidjet ćete šta je to. Tako da odjednom idem na tu destinaciju, znaš. A? S kim ideš? Sam. Sam? Sam. Ni s Davidom, ni s Jovanom? Niko, ma kakvi, niko mi ne treba, sam idem. I to mi je lagano skroz. A niko nije znao. Isto što se tiče auto, odjedno sam se probudio, rekao sam mi sidem i sa taj auto, idemo da ga vidimo, taj auto ću zeti. Imam kvad koji gledam, vidjet ću koji ću, provodim se samo jedno jutro tamo da mogu da divljam po šumi. To mi je lepo, znaš ono, baciš mjesto za roštilj, šumom, zapališ negde. Brate, nema ti interneta da ti nego guri, ne ono kao. Šaljem gift, onaj roštiljne tanjirka. Tako da uglavnom to ću da tako funkcionišem. Sad nešto pretjerano da govorim šta bi radio i da otkrio skroz nebi, jer ima previše mračnih ljudi. Jesu li baka i mama ponose što si se izdigao i sve što sad cvetaš? Pa da. Mislim, ono, mam je drago, ono, samo da sam normalan, da nisam na tabletama, da, znaš, ono, da vidi da sam normalan. Iako nisam normalan, ono, u suštini vidi da nemam te neke kao, da me nešto guši, da ja sad sam sklon nekim crnim mislima. Baba kao baba, ona, drago je da sam tu, s obzirom da ona je bolesna i da ona ima Alzheimera, zaboravlja. Tako da nju ne bitno da sam tu, znaš. Ona sad misli da ni ne zna da se ne bi u realitu, zna otprilike, ali ne zna. Je zaboravila Dalilu? Ona osjeća samo nikom. Uopšte. Hvala, daj meni kao te, znaš. Ja sam tog Alzheimera uzeo još u zadruzi. Tako da je to bolest koja je meni u tom trenutku odgovarala. A šta bi rekao sada ljudima koji se bore sa depresijom? Ti si stvarno bio u lošem stanju u zadruzi. Evo i sad kad si izašao, mi ne znamo kako si, da kažem, preboleo taj raskid sa Aleksandrom i to što je uradila. Šta bi im rekao, kako da prebole, ali ozbiljno bešala? Ne, ja sam hteo to da otvorim i to će sigurno nešto pokrenuti u vezi toga, znaš što će biti što se tiče depresije, anksioznosti i tako tih trenutka. Ja sam prošao sve to i stvarno komentarisao mi ono kada mi stignem na Instagramu, stignem i stvarno tako nekih priča, ne možeš svim odgovoriti. Neizvodljivo je, mora biti imam agente, razumeš, za odgovaranje. Tako sam planirao, jako je teško, ali jako je lako. Znaš, ono što meni i Đedović pričao na onom stopnom fazonu, samo trebaš da si svestan, znaš, da sam izbaciš to iz glave. Sve dok nekako, naprimjer, meni su dosta pomogli razgovori s njim, znaš. Iako sam se ja s njim tada i svađao i raspravljao se i govorio mu ovako, onako i znao zašto sam ja sam govorio. Imali smo jake rasprave, ali nekako, svaki put kad smo bili dobri, kad je objašnjavao, govorio je dobro. Samo što u tom trenutku ja sam to razumeo, nisam mogao da prihvatim. Čovjek kad prihvati i bude svestan, ba to je to, razumeš? Ja sam rekao, sad ovo ako mi ne uspe sa Jovanom, to je to, nećete me vidjeti više nikad sa devojkom. Nema više ni da se zaljubim, ni da zavolim, ni da se oženim, ni ništa. Znači, ne ide, razumeš, zapisano tako, šta ću sad svake godine pokušavam da izmišljam, razumeš? I onda bolje mi je da odustanem od svega toga nego da se svake godine lomim ili bilo šta. I najteže je bilo priznati samom sebi u tom trenutku da se sve tu nešto dešava, jer je sve to bilo ubrzano. Znaš, čovjek u tom trenutku misli da je sprdnja, znaš, pomogu ljudi napolju, razumeš? Nema s kim da priča, nema ko da mu objasne, znaš, kuca negdje, onda puštaju depresivne pesme. Znaš, sve rade zarad depresije i onda sve više tone u to stanje koje mu postane navika.
Znaš, i onda ode u kafanu pa čuje pesmu pa ga puknu. Ja mogu da slušam sad šta hoću, razumeš? Ništa me ne podseća. Zato što sam nekog u sebe skroz iščistio. Lagani refresh. Tako da, samo treba da se izborite sa samim sobom. Slušalice, tehno, muzika, neka jaka pesma, teretana, prođe neko dobro dupe, razumeš? Prođe... Nešto se dešava, razumeš? Ne možeš biti u sobi i kući. I gledati staru sliku i baciš. Ja sam sve zapalio što sam imao. I sad što je bilo, baci, pali, gori, šuti, ono sve i ono u vodu, neki nosi voda. Mi se ne vraćaju. Dene, jel inače voliš iznenađenja? Pa volim. Pošto smo ti mi sada pripremili nekoliko pitanja od fanova, ali sada i dobro, onih... Zajde, dobro. Pa prvo pitanje glasi, da li bi se pre pomirio sa Dalilom ili Aleksandrom i navedi razlog zašto baš sa tom koju izabereš? Ni sa jednom. Ne mora, ne može da moram, zato što imam razloge da ne moram. Bukvalno ne postoji razlog da moram. Nikad, radije bi da umrem. Eto, nek mi strefi auto. Ni sa god. Šta zameraš sebi i nikada to nećeš moći da oprostiš samom sebi? Veliki pozdrav za tebe. Tu vezi, pozdrav za tebe, ljubite, brate. Tu vezi porodice. Mislim da nije trebalo sve tako se izdešava, ali na kraju krajeva sve opet došlo na svoje. Tako da mi je to neka najveća greška koju si mogu durati. Kaješ li se što si branio Aleksandru od svih, a na kraju je ispala devojka lakog morala, kako su ti drugi pričali? Ja sve što se dešava u svačijem životu znam. Kad znam tuđi život, znam svačiji tuđi život i ono što je zakopano i ja mogu da otkopam, mogu da zakopam, ali u suštini ja branim jer sam ja takav i ne kajem se zato što svako ko je pored mene u tom trenutku da je napadnut, ja ću da se postavim zaštitnički zato što sam ja takav, da ne bi sebe nazvao Robin Hoodom. Šta kažu baka i mama što je devojka mlađa od tebe, malte ne klinka? A što klinka 23 godine? A ko je to postavio? Viš, meni to iznervira, ja bih sad našao njega na internetu, a sigurno ima mačke na profilu. Nema šta da kažu, pa dobro šta, mislim, s obzirom se zna da su ženske osobe 7 godina zreli od muškaraca, tako da on ima 23 godine, sa tih 7 godina zrelosti, ona u principu ima 30 godina zrelosti, što dovodi do toga da ona starija od mene po zrelosti, tako da sve može to da bude tip top. Nekad ona tebi kaže, jao Dene, baš si nezreo, ili kako to razmišljaš tako? Pa nije, uglavnom ja držim neka predavanja, ja mrače, znaš kao ja sam ti prošao svi to i rešetao, razumeš? Šta si uradio sa parama koje si dobio nakon pobjede u Zadruzi? Ništa. Stoje i dalje? Da, uložio sam u ove američke banke koje su propale tako da su mi propale pare. Stvarno. Nemam više, krenuo sam se bavim Bitcoinom i internet valutom, tako da ono, propalo mi je sve. Banka, čekam, mislim da će biti sve to okej. Okay. Mislim da su mi otišle pare za Ukrajinu. Pa ništa nisam uradio s parama. Rekao sam ti, ja čekam. Mislim, kad sam znao da čuvam guaranu u Zadruzi, znam da čuvam i pare. Kako se slažu baka i mama sa novom devojkom? Pa slažu se odlično, kao Hepa Kocki. Baba je baš voli, zapamtila je baba i non stop Jovana tako njoj kupi, pošto moja baba voli slatko jako, i Jovana non stop uzme neke čokoladice, neku čokoladu, iba keks neke, onda baba se iznenadi i juče pita, a gde ti je, kako je rekla? A gde ti je ljubav? Ja rekao po Beogradu, pa kada će doći? Pa rekao, trebala bi da dođe za vikend. Kažem, dobro, javi mi kad bude dolazila. Dobro, rekao, baba, javi će ti. I posljednje pitanje, zapravo ovo je više kao konstatacija, nemoj samo Jovanu da ti vidi Filipca. Ne, pročitao sam već te komentare, stvarno, ono, nekad se znam da smetim na komentare, nekad bude baš glupak komentar. Nema šta, skoro su različite osobe, ne kreću se po istom mestu, Jovana ne ide u reality, ne ide u metno selo, ne vuče se po splavovima, po klubovima, mislim ono, ali što se tiče i te teme, prokomentarit ću možda nekad malo jače na tu temu kad bude Filip izašao iz reality, a osobno nema potrebu. Mislim sad da se tu nešto bahćemo kod toga, ali to će biti interesantno kad budem komentarisao. I svaka se seti mene. Mislim, ne može meni to da pravi kompleks, zato što u suštini spasio me svaki put. I posao mi je neko snima, kao treba ja da uplaćam penziju. Rekao, jes, ide od mojeg zeta, rekao, jes, smisla, majko milo. Ima dobar smisla za humor. I stvarno, ako otvorim firmu, ima od mene 5 godina ću mu uplaćivati zdravstveno i penziju. Pa, brate, ako nekad kad bude stariji, čisto da ja njemu pomognem u životu, možda mu bude značilo 50 evra, razumeš? Nikad ne znaš šta će biti. Ali svaka mu čast. Mislim, hvala mu na tome. Ja njega da vidim, ja se njemu uvek javim lepo. Izljubim ga, što se mene tiče, mi smo ono, familija. Jel postoji cifra za koju bi ponovno ušao tamo? U reality? Znači ono, nikad ne reci nikad, ali ne znam šta bi ja više tamo radio. Znaš, ispao bi omražen zato što previše slabih ljudi, a ja sam previše ono, jak što se tiče rasprava i nekako
više ne štedim na jeziku, a su svake sezone sve gori i gori i onda, kako ti kažem, limit nekih reči koje čovjek treba da izgovara pre dve godine, naprimjer neka psovka bila nenormalna, sad to postaje normalno zato što su takvi učesnici, tako su se prikazali, a ja imam još brutalnije neke reči. A šta ću ja to? Ne, hoću da živim neki normalno, miran, lep život. Dobar mi vetar u leđa bila zadruga, ono, dobra finansijska injekcija, dobar marketing, dobro sve, tako da za šta se god se bore ljudi, ja sam to nekako dobio, znaš, i ja sam pobedio u projektu gdje svi ulaze da se bore, pa i oni što ispadne posle nedelju dana i kaže nešto loše za mene, oni su ušli tu gdje sam ja osvojio, tako da... Ja sam to govorio da sam ja pobedio na sve moguće načine, ali što se kažem, zadruga mi je donela dobru tu finansijsku injekciju da ne moram da ulazim više za neke pare, ili kad mi neko kaže za koju cifru bi ušao, ne moram, jer sasvim dovoljno imam sa strane što se tiče toga kad bi mi ponudili, nemam pojma, 3000 ušao bi.